Denise, mada bi želeli da Prahovo zaboravimo, s obzirom da je uvek najvažnija ona sledeća utakmica, ali su ostali neki tragovi. Pretpostavljam da ste razumeli šta se tamo dogodilo i da ćete pokušati da se to na takav način drastičan više ne ponavlja. Naravno, mislim, izvukli smo pouke iz prethodne utakmice. Znatno smo bili bolji, međutim, fudbal ne pobeđuje uvek bolji tim. Tako da imali smo malo problema u realizaciji. Ove nedelje smo radili na tome mnogo više nego do sad. Tako da mislim da će utakmica koja sledi biti odigrana onako kako treba da bude odigrana i očekujemo svi tri boda. Tu si u Radničkom već nekoliko sezona u seriji, jedan si od igrača od koga zavisi dosta tog. Ova sezona, jesi zadovoljan i timom i atmosferom i da li misliš da ovo što imamo sada može da bude najbolje, odnosno da bude to što treba donese rezultat? Naravno, ja sam prezadovoljan i drugarima koji su stigli sa strane i igračima koji su ostali ovde u klubu. Atmosfera je fantastična, trener Marijan Živković sa svojim saradnicima radi fenomenalno, nastoji u svakoj utakmici da igramo napadački sa što više golova, tako da mislim da ova ekipa ima potencijala i može do prvog mesta ove sezone. Dakle, sve je na svom mestu, još samo da dođu golovi? Naravno, samo da dođe, realizacija još bolja i sve će biti kako treba. Pobede dolaze s golovima prema naravno, tome. Naravno, bez golova nema ni bodova i pobede, tako u tom smislu, na taj način, rekao bih, dočekujemo i nedelju. Naravno, što više golova i tri boda, naravno. Ajde, neka bude tako. Naravno. Hvala. Hvala.